Uroše, mi koji smo bili u publici smo jako zadovoljni nastupom naših reprezentativaca, pogotovo tvojim nastupom, nisam pristrasan, ali evo da čujemo i tvoje utiske. Bilo je jako napeto, dve velike borbe protiv Bugara i protiv Turaka. Dobro, što se tiče današnjeg dana, znate kako je, ekipno je totalno drugačije nego pojedinačno, tako da je tu i jedna greška rešava stvari. Naravno što se iskusni ekipa kao što su Turci, jednostavno smo pogrešili u nekim rokadama malim i onda se otvorio ceo meč, sve table su se otvorile na neku drugu stranu, ali dobro, ja sam zadovoljan, mislim, časti pre svega biti sa onim momcima u ekipi. Nažalost, nisu uspeli da pobedimo. Sada čekamo da li će dobiti Azerbejdžance u polufinalu, tako možda imamo repesaž. Tako da, to još uvijek se nisu slegli utisci, ali dobro, vidjet ćemo kako će dobiti. Delovao si jako sigurno protiv Bugarina, nisi znači dozvolio da se uopšte dovede meč u pitanje. Ma dobro, mislim, imam ja iskustva i spremao sam se za ovo dosta. Tako da, i juče sam bio, juče sam malo zadovoljniji ja kako sam radio. Iskreno mislim da je dalje za dlaku izmakla, ali dobro, ovo su senjorsko takmičenje, ovo je olimpijski sport. Znači videli ste, jedan delić sekunde rešava stvari. Da, tako je bilo upravo juče. To je taj deo sporta kada zaista delići sekunde odlučuju i izmakla je mogućnost da budete na olimpijadi. Ma dobro, mislim, dug je to put koji nas čeka, ali definitivno ja sam zadovoljan svojom formom, napravio sam napredak u odnosu na prošle takmičenje, to je to. Sve u svemu, atmosfera u reprezentaciji je dobra koliko vidimo? Pa dobro, mislim, domaći teren sad, malo smo imali vreme domaćeg terena, tako da je to to. Ali, kažem, dali smo sve od sebe.